Od donošenja odluke o proglašenju vanrednog stanja na teritoriji Republike Srbije, štab za vanredne situacije opštine Aranđelovac je pripravan i doneo je niz operativnih mera radi sprečavanja opasnosti od širenja zaraznih bolesti COVID-19 na teritoriji opštine Aranđelovac. U cilju praćenja zdravstvene situacije na teritoriji opštine Aranđelovac formiran je stručno-operativni tim za zdravstvenu i higijensko-epidemiološku zaštitu koju svakodnevno izveštava štab. Ono što je jako bitno, znači da je ovaj tim svaki dan davao informacije kako medijima, tako i štabu. Ja ću pročitati sada zadnje informacije koje smo dobili, a to je da 297 ima u samoizolaciji, da je 7 zaraženih, da je hitna medicinska pomoć imala 11 pregleda, 4 pregleda na terenu, Šamotov ambulanta koja je baš za namene respiratornih infekcija i za simptoma koji su slični simptomima zarazne bolesti COVID-19, da su imali 28 pregleda, znači u Šamotovoj ambulanti, i da je jedan pacijent za sada poslat za Kragujevac. Poslat je na testiranje, znači sumnja se, ne zna se da li će biti pozitivan ili negativan, ali znači poslat je na pregled, jer postoje indicije da je možda zaražen. Ono što je jedna od svakako najvažnijih mera koje smo doneli u prethodnom periodu, a koja je u skladu sa preporukama i odlukama vlade, a to je da je zabranjen rad ugostiteljskih objekata i svih pijaca na otvorenom za vreme trajanja vanrednog stanja u skladu sa merama, kao što sam rekao, koje je predložila vlada Republike Srbije, ali ono, kažem, što je najvažnije, ograničeno je radno vreme trgovinskih objekata u skladu sa naredbom o ograničenju i zabrani kretanja lica na teritoriji Republike Srbije i sigurno najvažnija mera, a to je da je zabrana ulaska u trgovinske objekte, znači nije moguće ući u trgovinske objekte bez zaštitne maske i rukavice. I doneta je mera o broju lica koja mogu biti istovremeno u trgovinskom objektu. I ovo je nešto što je najvažnije, mislim da su naši građani počeli da poštuju takvu jednu odluku da u trgovinske objekte ne ulaze bez zaštitnih maski i rukavica i da drže distancu, kao što je to preporuka. Kao što znate, organizovan je rad call centra opštine preko kojeg se građani mogu informisati za vreme trajanja vanrednog stanja i ovom prilikom zahvaljujem se volonterima što predano i odgovorno rade, što su svaki dan na svojim zadacima, odnosno to njihovi nisu zadaci, to je njihova dobra volja. Pa čak i nedeljom ustaju u 2:30 da bi stigli do naših najstarijih sugrađana i koliko je to moguće, koliko imamo maski, a svaki put kad je bila ta akcija, kad su išli u kupovinu naši najstariji sugrađani, znači to je negde od 3 do, tako, do 7 ujutru, mi bismo podelili od 500 do 600 maski. I zahvaljujem se, naravno, svim prodavnicama koje su nam pomagale i koje su delile zaštitne rukavice. A sve u cilju da bi što više naših sugrađana imali zaštitnu opremu kada idu u kupovinu i kada uopšte izlaze napolje. Do sada su naši volonteri opišli 158 adresa. Ukupan broj angažovanih volontera je 113 bio za te potrebe. Ali ukupan broj raspoloživih koji u ovom trenutku imamo je 140 volontera, podeljenih u više grupa. Najveći deo grupe čine omladinski volonteri, kojih je 73. To su svi ovi naši mladi sugrađani koje možete da vidite svaki dan. Volonteri Crvenog krsta Aranđelovac, kojih je 7, pripadnici dobrovoljnih vatrogasnih društava sa teritorije opštine Aranđelovac, kojih je 28, i poverenici i zamenici poverenika civilne zaštite, kojih je 32. Ukupan broj poziva koje je call center naše opštine primio, počevši od 18. marta 2020. godine, iznosi 1594 poziva. Ti svi pozivi koji su upućeni na call center odnosili su se na potraživanje informacija uputstava, ali i na upućivanje sugrađana na njihove potrebe koje realizuju volonterske ekipe. Primetan je izuzetan porast broja poziva na call centru od strane penzionera,
ali i druge starosne grupe. Još jednom broj, znači 034-711-000. Zaključno sa 30. martom 2020. godine, uz pomoć i angažovanje volontera, najugroženijim našim sugrađanima sa teritorije naše opštine podeljeno je do sada 250 paketa hrane, 255 paketa hrane i 255 paketa higijene, kao i dodatna zaštitna oprema u vidu maski i rukavica. Takođe, od naših timova volontera bilo je često zatraženo da sugrađanima izvrše, znači, kupovinu osnovnih životnih namirnica, podizanje tekućih primanja sugrađana uz pomoć jednokratnog ovlašćenja, nabavku dezinfekcionih sredstava i medikamenata, a ređe i da izvrše prenos pošiljki sa adrese do filijala Pošta Srbije, uplatu računa ili da fizički pomognu našim najstarijim sugrađanima. Kažem još jednom, volonteri, od kojih najveći broj su oni koji zaista žele da pomognu našim najstarijim sugrađanima, i još jednom kažem da razbiju tu famu da postoji jaz između mladih i starih, jaz između generacija. Ovo pokazuje da to nije tačno, da smo mi zaista u ovoj situaciji, moram sada da kažem, odgovorni kad je u pitanju volonterstvo u našoj opštini. I jednu stvar moram posebno da napomenem, koja me, moram da kažem, prilično pogodila, a to je da su govorili kako naši volonteri nose stranačka obeležja. Među volonterima nalaze se možda i članovi svih stranaka naše opštine, nalaze se deca, nalaze se svi oni dobri ljudi, sva ona dobra deca koja žele da pomognu. Ovo su šuškavci koji oni nose i, kao što vidite, apsolutno je netačno da oni imaju ikakva stranačna obeležja. Ali to je samo pokazatelj da po ko zna koji put, kada neko toliko se trudi da pomogne i, kažem, nedeljom ustaje u 2:30 i svo svoje slobodno vreme u ovim trenucima posveti pomoći našim najstarijim sugrađanima, postoje i oni koji žele da u ovakvim trenucima, a moj apel je da to ne rade više, da se ne bave takvim stvarima, da je to najgore moguće što čovek u ovakvoj situaciji može da uradi, da to koriste u neke političke propagande i navodno napadaju i volontere i one ko organizuje ovaj rad. Ja ih molim da to više ne rade, da se uozbilje. Ako mogu, neka doprinesu u ovakvoj situaciji na bilo koji način. Njihova pomoć će biti dobro došla, ali nemojte, molim vas, da vređate naše volontere. Nemojte da omalovažavate njihov rad. Nemojte da pružate dezinformacije našoj javnosti o tome kome se i koliko pomaže ili kome se ne pomaže. I o tome da neko kome se odnese neki paket ili se pomogne, mora da se slika za, ne znam, za neki promotivni materijal, za političku propagandu, ili mora nešto da potpiše. Ja vas molim da ne obmanjujete više narod i pomozite ako možete u ovoj situaciji, ako ne možete, ostanite kod svoje kuće i želimo vam sve najbolje. Takođe bih naglasio da smo mi sa našim javnim komunalnim preduzećem Bukulja organizovali i svakodnevno vršenje dezinfekcije javnih površina, bilo da su to javni objekti, bilo da su to ulazi u zgradu. Mi ćemo sve to više proširivati. Nabavili smo određenu opremu tamo gde je najveća frekvencija ljudi. Vrši se dezinfekcija sredstava na bazi natrijum hipohlorita. Kao što znate, doneli smo i zabranu kretanja i boravka u svim parkovima i javnim površinama namenjenim za sport i rekreaciju, kao i upotrebu mobilijara na istim. Obustavljen je, kao što znate, javni prevoz u skladu sa merama Vlade Republike Srbije, zato što se smatra i da i javni prevoz može da bude izvor, odnosno način prenosa zaraze ovog opakog virusa koji, kao što ste mogli da primetite,
odnosi žrtvi u našoj zemlji i bilo da su to u pitanju i hronični bolesnici ili starije osobe, pa čak i ne sa tako teškim hroničnim bolestima, što mislim da je velika opomena za sve naše sugrađane. Mi smo ipak organizovali prevoz za medicinsko osoblje zdravstvenog centra Aranđelovac kako bi funkcionisali i želim da kažem nešto kad je u pitanju i funkcionisanje zdravstvenog centra Aranđelovac, da se i oni zaista trude i da su imali puno problema i da smo imali jednu izuzetno tešku situaciju o kojoj ja moram da progovorim, jer jednostavno situacija u kojoj su se oni našli je bila neverovatno teška. To je da u jednom trenutku imali su pacijenta koji je ima moždani udar, mlad mašinski inženjer, otac troje dece, i jedan težak izbor da takvog jednog pacijenta, na koji se nažalost sumnjalo da je zaražen koronavirusom, ipak na kraju prime u bolnicu pod svim mogućim merama, i mera izolacije i zaštitna oprema. Uspeli su da sačuvaju život tom mladom čoveku, kažem još jednom ocu troje dece, primili ga jer im to etika i moral nalažu. Nažalost, ispostavili su da je zaražen virusom korona-19 i da je više radnika moralo da ide na testiranje i u karantin, ali ispostavilo se na kraju da su svi oni, zato što su koristili zaštitnu opremu, ipak negativni i da mogu da polako nastave sa funkcionisanjem. Ovo kažem zato što je ponekad teško donositi odluke u ovakvoj situaciji. Moram da pohvalim, imate mali izbor i težak izbor. Moram da pohvalim i rad policijske stanice koja takođe, kad je nedeljom, kad su nedeljom otvorene radnje za naše najstarije sugrađane, oni ustaju isto u 14:30, tu su sve vreme, proveravaju sve kontakte, pokušavaju na svaki način da dođu do svih oni koji mogu da budu potencijalno zaraženi. Mi smo svaki dan bili u vezi, ja sam malo bio prehlađen, ništa strašno, pa sam nekoliko dana radio i od kuće, ali kažem, svaki dan smo bili na vezi, svaki dan smo razgovarali, ali videli smo da je virus ušao sa dve strane u Aranđelovcu za sada, za koje znamo, i da je došlo do jednog brzog širenja. Prosto je neverovatno da imate takvu jednu virulentnost jednog virusa. Razlika između običnog virusa, običnog gripa, je što vi dobijete takav virus i padnete u krevet i svi znaju da imate grip i mogu da se čuvaju i vi se čuvate od ostalih, a ovde je problem kod ovog virusa, i mislim da su svi to razumeli, da 80% zaraženih nema nikakve simptome, ali šire virus. I to je najveći problem, što se ne prepoznaje grupa, oni koji su zaraženi, i takvom jednom brzinom se on proširio sa dva kontakta, ne znam da li ih ima više, ali za sada mi znamo za dva, ali eto, kažem, ovakvom jednom disciplinom, ponašanjem, zabranom kretanja, a vidim da sada u Aranđelovcu ljudi nosi zaštitnu opremu, i ja sam sada skinuo masku, ali sam na velikoj distanci, i svi vi koji ste sada sa mnom imate zaštitne maske, tako da mislim da smo svi primenili mere koje su neophodne, ali kažem, apelujem na sve naše sugrađane da drže distancu, da ne ulaze u objekte bez zaštitne opreme, da budu kod svojih kuća sa svojim porodicama, da nađu najbolji način da ovo vreme provedu sa svojim porodicama, jer, hajde da kažem, i možda je malo to ovako neprirodno što ću reći, ali eto, imaju šansu da budu barem u krugu svojih porodica, da provedu jedan, sećat ćemo se svi svega ovoga, samo da ne bude žrtava kao jednog perioda koji je bio specifičan, i eto, jednog vremena koje ipak, nažalost, odnosi živote, ali
jedno veliko iskustvo da u nekom narednom periodu, a mi ćemo to znati u lokalnoj samoupravi, šta da radimo i više nikoga nećemo slušati kada budemo počeli još nove projekte, kada je u pitanju ulaganje u zdravstveni centar. 10 miliona evra će koštati bolnica, još 20 miliona evra ćemo tražiti za nove objekte, za dom zdravlja, premestit ćemo hitnu pomoć koja će biti najmodernije izgrađena. U krugu bolnice imaćemo jedan objekat koji će imati priključke. Mi sada imamo, mnogi ne znaju, dovoljno priključaka za nekoliko respiratora u Aranđelovcu. Mislim da imamo 3 respiratora i još desetak za 10 ili 12 za priključaka za nove respiratore, ali da tamo da je palijativna nega, da smo planirali, da je onaj objekat uradimo sada kada budemo radili projekte, da može da se koristi u ovakvim situacijama. Jednostavno morate, a to je pokazala država, da morate da se oslonite na svoje resurse. Ja ću vam reći jednu važnu stvar koju treba naši građani da znaju, a eto ja sam u toj situaciji da mogu da kažem možda i nešto što je zaista ovako važno i bitno u ovoj situaciji. Čuli ste da se pravi novi respirator. Vi znate da sam ja bio i u žiriju, odnosno bio sam i organizator polufinalnog takmičenja za najbolju tehnološku inovaciju. I to je jedan tim, jedan sjajan tim koji je pravio jedan sličan aparat i sada mogu da se preorijentišu da prave respirator, da pokušaju da ga naprave u roku od 30 dana, jer jednostavno imaju iskustva sa takvom opremom koja se koristi kad je u pitanju dinamika fluida i kad je u pitanju sve ono što koristi taj aparat. A jedan drugi tim koji je pobedio na tom takmičenju se sada nudi da pravi i test, brzi test. On inače radi se o institutu za primenjenu nuklearnu tehnologiju i oni su izuzetno iskusni, napravili su ELISA test i za trihinelu i eto, preko mog profesora koji je i toj devojci koja je jedan od boljih stručnjaka u ovom trenutku u Evropi, bio je mentor na doktorskim studijama, oni su kontaktirali, tražili podršku i mislim da će dobiti da pokušaju da naprave brzi test od jednom za 100 ljudi i kažem da mi imamo naše resurse i da na jednom periodu treba da se oslanjamo na sve naše takve resurse i da napravimo i naš respirator i da napravimo tako naše brze testove. I ovo je nešto, ovo je jedna opšta informacija koju sam eto želao da podelim sa vama, jer u ovom jednom periodu i dok sam nekoliko dana radio od kuće, zaista sam se intenzivno bavio sa svim tim prijateljima kojima na tome rade i da jednostavno oni dobiju koliko je moguće veću podršku. Inače, radi se naravno o državnim institutima, ljudima koji su eminentni, koji su i doktori nauka i akademici. Takođe, mi ćemo u narednom periodu redovno pratiti stanje na teritoriji naše opštine i biti izuzetno operativni za donošenje bilo kakvih potrebnih mera. Još jednom napominjem, važno je da građani budu disciplinovani i da poštuju odluke vlade Republike Srbije i nadležnih institucija. Samo ako tako budemo solidarni, da istrajemo u borbi sa ovim nevidljivim protivnikom, da se pridržavamo samoizolacije i socijalnog distanciranja, možemo da sačuvamo sebe i druge. I na kraju, jedna jako važna informacija, koja je sigurno možda najinteresantnija, a to je da se naši sugrađani raspituju za pakete pomoći našim penzionerima koji imaju primanja od 30.000 dinara. Mi smo krenuli u pripremu, znači moramo prvo da sagledamo sve zakonske alternative, mogućnosti i kada je zakon u pitanju na osnovu dopisa Uprave za javne nabavke, možemo po hitnosti da spremimo ove pakete. Naravno, mi ćemo imati više ponuda i tražit ćemo za svaki artikal, a imat ćemo podelu paketa koji će jednim delom imati, znači, namirnice za ishranu, a drugi deo će biti higijena. Biće to prilično veliki paketi.
Ako vam kažem samo da će nam za ove pakete, za spremanje paketa za penzionere do koji imaju primanja do 30.000 dinara, trebati oko 20.000 pašteta, onda mislite, možete misliti koliko je to veliki posao i treba pronaći sve te resurse i dobavljače koji mogu da ponude i toliki broj i po cenama koje moraju da budu ispod malo prodajnih, je li tako? Mislim da je to korektno u ovoj situaciji. I mi ćemo u toku ove nedelje završiti sve neophodne procedure, izabrati ponuđače, a ja se nadam već sledeće nedelje da ćemo moći polako i da spremamo, da dobavljamo i da počnemo da pakujemo te pakete. Radi se zaista o velikom broju, između 7 i 8 hiljada, ne znamo tačno, vidjet ćemo kad dobijemo precizne podatke, penzionera koji imaju primanje do 30.000 dinara. Zato molim sve naše sugrađane koji imaju primanje do 30.000 dinara da se malo strpe, da ne zovu telefonom, da ne pitaju kada i kako, kažem, spremamo sve, bit će blagovremeno obavešteni i vodili smo računa. Iako je izuzetno teška situacija i budžet pada iz dana u dan, iako smo obustavili sve investicije, verovatno ćemo imati i rebalans i prepakovan budžet, imat ćemo dovoljno sredstava da izdvojimo za ove pakete i za naše najugroženije sugrađane, jer, kažem, još jednom, vodili smo računa i lokalna samouprava, srećom, u ovom trenutku na računu ima negde slobodnih 60 miliona dinara. Kao što znate, uvek smo o tome vodili računa, iako su nas mnogi kritikovali, iako su mi mnogi držali predavanja kako treba uvek da potrošite sve i kako nije dobro da na računu imate, pa imali smo i 100 i 150 miliona, sada srećom 60. Ne smijem ni da pomislim šta bi se desilo da nemamo ovih 60 miliona, jer treba u narednom periodu i obezbediti za plate. Javna preduzeća, kao što znate, funkcionišu sa mnogo, mnogo manjim, odnosno mnogo je manja naplata, bilo da je u pitanju javno komunalno preduzeće Bukulja, bilo da je u pitanju Zelenilo, parking servis, kao što znate, obustavljen je, kao što znate, a i logično je da se ne plaća ni boravak dece u vrtićima, ni onih 50% kada dece ne idu u vrtić, jer takva je situacija. Tako da, treba će nam puno toga da pokušamo da dobro raspodelimo budžet, da neke rashode obustavimo, jer prihodi padaju iz dana u dan, kako bismo obezbedili svim zaposlenima plate. Ono što je sigurno da na osnovu mera finansijske pomoći koju je izrekla Vlada Republike Srbije i koji će danas biti detaljno obrazlagan, mi smo sigurni da ćemo prevazići tešku finansijsku situaciju koja nas očekuje, ali ono što je najvažnije, kao što sam nekoliko puta napomenuo, to je da samo disciplinom, solidarnošću, možemo da sačuvamo i sebe i druge. Hvala.